Može, može.
Nerešeno. A nije, bre, nego ja sam nerešen. Prođo, prođo. On voli da se igra. Hoće se ono za redu. Jovan, pati malo. Ne znam koji se zao po našu. A ovo Ivan je. Pa isto ti je to. Pa je. Dovite ti uzime. Ovo je Ivan. Može. Ne diraj korner. Ej! Jeste. Mladi Gajću, ajde! Čičinjo! To. Opa, kakvi potezi! O, brat! Ubiće ga! Dva, gotovo. A divi. Sudija izmjena. Neko ubače Milana, ubače Supermana. Nemoj to samo da mu dajte. Pazimo. Niko neće naći. Dobro! I 3-1 i penal. Ja,
Jokarica, moći. E, Gačo, idi tamo, deci. Ajmo na pol. Dobra! Šta je nokat, a? Opa! Bravo! Ajde,
Gazio me svom svojom težinom. Ja, da se vrata.
Panjevi mogu da igraju, može i drvo za potpal. Ne, panjevi, panjetine. Na koje? Možeš i levo krilo. Levo krilo mogu lagano. Sad, pola stanje. Ostavite trojicu u napadu, gubite 3-2. Iskreno, najiskrenije je. Znači, prvo poluvreme nemoš se prepoznati. Mašino lopta, stoje. Jel bre, rol pići celo. Jel malo bolje, ne znam šta ima. Po jedan ima 15 minuta. Trebalo, trebalo. Sad. Ajde, više ne u grupi, ajde.
Sam ja pukao, a? Usudija, što te ne ubi na turniru kad sam krenuo lepo. Što te ne znaš? Direktore, što te ne znaš? Evo, Pićo, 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 daj, brate. Ej, to više, više, više sviraj. Ovo je svišno lopo. Da vidim, ja sam lopo. Da vidim. Da njega udari od njegov igrač. Da vidim. Možete da vidim. Da vidim. Sutra posle. Šta ti je ovo? Ha? Ha? Vodu, evo. Šta je ono bilo? Ima kod nešto. I samo ću vidjeti. Sve slatno. Vukli smo se mnogo, ima nas mnogo. Ajmo, ovo je naša! Evo gledaj ovo. Evo ga. Jo, E moj mladi. Nema, ma nije to crta. Ona što je imao pištolj. A pištolj to prošlo, gotovo, završi. Evo je. Ajde, gledajte. Prva čovar! Ajde, vidiš. Bravo, Đole! Pa pištolj, vezali ga. Pa ne znam. Gotovo. Kako su ga uvijeli? Onda smo progledali. Nije normalno na ovoj rubanji, da? Ajmo, ka! Prođi!
Direktor jedan dulje. Prve godine ga dulje spasila. Opa! Opa, ajmo! Ajmo! Ajde, Gajiću! Bravo! Veterane Unke. I evo me sedim sa bivšim prijateljem. Jebo. Parak.
Ulebe, pa stani na ljubav! Pozdravite ga, nisam. Pozdravlja, Ivan Šele. Evo došao da gledam mladog Gajića, veterana i... Mladi Gajić, veterana. Šta je pomošio? Je, vidiš. Samo lop, klasično, polako. Vlaš. Ajde, čujemo. Ćao. Kako kad je pola šest? Je, oni su krenuli odmah da igraju. Znaš da smo mi otišli? Ozmi? Da. Bože, ja su spremni. Gledaj, gledaj ti. Opa, opa! Ajde, Žule. Pa zakači, šta ne tako? Prođi ga! Leđa, Mile. Opa, ajmo! Idi ovo, idi ovo! Priđi, Miljane! Priđi, Gajo! Daleko. Jebem ti. Idi, priđi. Ovo stoji, nije stoji. Nema snage. Evo da uđe. Čuva pravicu. Ovajca mu nema. Ovajčani. Neće da se životom bojamo. Gde ćeš tamo, Rajo? Čiča! Evo je preko ograde, Čiča! U ogradu ganjaj! U džicu će da se ranjava. Šta mu daješ, vidiš da ne zna. Da, da. I vidi, meni Joe ne da igram ja za veterane, a vi igraj. A on ubaci asistenciju ima, Joe. Ajde, Gajić. Stisni ga, Gajo! Stisni ga, Gajo! Ševa on tu! Viš kako on u žicu? Ajde, ajde. Ovo je upala u govno. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Kamera, kamera. Beš, beš. Nemoj ti je, ima koprive ovde. Pusti je, pusti je. Važno je toga nekako. U krug, u krug. Sve bi se i šurio, sve me koprive i izujedaš. Ne znaš? Šta mu je sad odbio? Srušilica za mobilni telefon. Znaš? Preko nje možeš sve i da slušaš muziku i... Ne, to je robot, čekaj robot. Znaš kao oni keyboardi, oni univerzalni vojnici. Ne znam za ih ne. Dobar. Greška! Ne daj mu, Joco! Lijepo, ruke, lijepo. Nemoj ruke, ruke. Dobro je. Bravo, sudija. Bravo, beli, bravo, crveni. Bravo, crveni. Bravo, crveni. Bravo, crveni. Miro, ljubivnik, 3-3. Bravo, beli. Da, grbavici, male moj. Vi ste najbolji. Pozdravite publiku. Vi ste najbolji, crveni. Ajmo, idemo. Ajmo, idemo.